ti pičke i da se svađate za Anu, za Minu, za Saru, za Sanju. To pitaj ga, bre. To ga pitaj. Ja ne da praviš ljubomere scene za Anu. Či ti neko dane? Pa znaš ti šta bi mu ja rekla? Pa evo ti otvori vrata. Idi, bre, u pičku materinu, bre. To sam mu ja i rekla. Morim, ti da, mu rekla. Šta, ja sam mu branjala da bude sa nekim. Zašto praviš scene onda stalno? Zašto praviš ljubomore scene? Pa dobro, mogu da zamerim nešto. Ne, možda. A nisam mu ja rekla. Evo, izvolite, na, izađi napad. Evo ti. Hoćeš ko dane? Evo ti. Izlazi, bre, moraš u pičku materinu. Još bi mu danila šamarču. Ko bi sad te ne vidi, bre, pička ti materinu.